Sad pričamo, ono to da baš pogledam, samo sam nešto prepričavala. Da, vidim da me svi pitate za usta. Imam mrvicu hialurona, nije silikon, ali pre godinu nešto dana sam radila i meni su prirodno usta punije, tako da dobila sam od Big Blue-a putovanje za dve osobe, po želji. Još ću vidjeti gde, šta, kako. Baš da pogledam njih u sajtu. Ovdje ću moju kumu Vanju, mislim da je zaslužila. I ona i ja da se malo odmorimo, da imamo neki mali pravi ženski odmor i ženski provod. Videla sam kako sam omašila rezultat. Videla sam kako sam omašila rezultat za utakmicu. Ispalo je, jel tako, 2-1 za... Ja sam posle legla, bila sam umorna. Ne mogu da se svetim koja je. Znam da je bilo nešto 2-1, ne znam da li je ostalo tako, ali za Švajcarsku.